Naši i vaši, sve se praši, najprije se mrze, a onda su pajdaši. Naši su pravi, vaši su krivi, svi smo isti kada se živi. Naši i vaši, tko veći smije, razlike nema kada se bije. Naši i vaši, tko veći smije, razlike nema kada se bije. Dana ljubila se nisam, juj pa se pusta osušila usta. Sedam dana ljubila se... O, ma jel to meni moja baba kuva pitu, a? A, skuvala bi te baba i upala noćima, ova nije za te. A dobro, šta, Ivi je opet rođena, ma ostavit ću ja i njoj komadić, baba, ne boj se. Ma nije ova, ni za koga odozi je naši ukuća. A nego za koga je baba? E, ova je za didine umirovljenike u klubu. Znaš, ja sam njima nedavno pravila. Oni meni donesu brašno i sir, a i onda ja njih ne mogu odbiti. A boga mi, meni dobro dođe da malo utučem vrijeme. A pa mogla bi ti onda i nama u kući za misi pitu. Pa nisi je mislila već 20 dana. A, da ću ja tebi komadiću da pokažem. E, dobro, baba, hvala ti. A vidi šta je tebi tvoj ured donio, a? Ču. Griota si mi opet donio, metni taj papir. Zna ja šta moja baba voli, je li tako? A, ma puno mi toga donosiš, znaš, evo u čemu je problem, ja se naumećim, znaš, pa onda puno pojedem, onda mi se zamanta u glavi, zaboli me želudac od tolike čekolade. E, a, slušaj, baba, onda moraš pojist po jedan red dnevno i neće dviniš... Ko da sam ja od kamena. E, baba, vidi, ovdje bi ti meni tribala neke formulare potpisati, ajde, molim. Potpisan. E? Nisam se ja potpisala, ima 10 godina i poštar kad dođe, on se potpiša ako ufati od milu. A gledaj, ovdje se neš potpisa jednom, nego 5-6 puta, znaš? Pa kome trebaju toliki moji potpisi? Ma meni trebaju, baba, vidi, otvaramo jedno poduzeće, a ti bi nam bila direktor, znaš? Ajde. Ti poludio, ljudi. Ma nisam poludio, baba. Ja i Pajdo Jozo, koji je isto tvoj daljni unuk, znaš. E, otvaramo firmu, a firma bi trebala ići na tvoje ime. Ali ne pitaj sad ni zašto, ni kako, ja ću ti sve poslije objasniti. Ajde, čekaj, popiš. Čekaj. Oće li oni meni ukinut penziju? Ma neće ti ukinut penziju, baba. Ti ćeš penziju dobijat priko firme, razumiješ? Priko naloga. A samo to ću mi srediti s knjigovođom. Evo, ajde, potpiši. Ma nisam ti ja za to, sine moj. Baba, ma znaš koliko ću novca izgubiti? 150.000 kuna ću izgubiti ako ne potpišu. Toliko, postoji odmah ne kažeš. Daj da tu olovku. Ajde. Evo sad će baba. Tako. Lako, dobro. Jedan, dva, tri, pišem, četiri. Dobro, hvala ti baba, ljubite i Jure. Ajde, bom. Ajde. Čuvaj se. Hoću, nemoj da ti pita izvori. Bom. Neće. Koje očajno vrijeme. Kako se neke... Nevjerojatno. Gdje sam stavio tablet? Bog, Stefek. Gdje sam mi tablet? U spavaće sobe. Sobe. Tak je lepo živjeti. Niko ništa ne dela. Svi bi trošili, mene niko ništa ne pita. Ma nema, kad sam ja ležala cijeli dan, delala sam kak i ti, još sam ti ručak skuhala, ne? Kad je to u redu da tako voliš. Pa kako sam 100 kuna iz ladice? Aha. Bum ti vratil kad penzija dojde, ne treba zbog toga tablete piti. Mabe, pusti me na miru. Dobro, kaj je tebi, Stefek, ha? Ma niš, mislio sam si, kad sam više mislio, tak mi je tlak išlo na gore. Pa nemoj onda više misliti. Ajde, lepo, ti reci svoje bibici kaj te muči, a? O čem se tu dela? Evo, ja bom te vinčeka natočil. O ne neko se dela, znaš, o ne neko se. Furt sjedi za tim kompjuterom, a telefonski računi se gomilaju iz dana u dan. Samo se gomilaju. A smiješ na tabletu? Ma, pusti me. Ja više nisam mogli izdržati. Ona njegova dela posel, ne neko posel koji sam ja zrihtal. Pa kaj je to fair? Ne, nije fair, Štefek, nije fair, zbilja. Pa znaš da sam došao na ideju da bilim ravnatelju, da ih idi van iz škole, da nenek dođe na njeno mjesto, prav, na svoje mjesto kad sam mu ja zrihtao. Kaj, zato mene treba na pasja kola. O, jako lepo, jako lepo. Snehicu terat van s posla, a zutra buti sin s njom živel. A čekaj, deda, to se nikad ne zna. Znaš, to nije lepo, ali svoje dete se voli više od tuđega. Osim toga, zakaj nisi ravnatelju rekao da je zbanđa, da je lepo? Pa to ti velim, bibica, rekao sam joj neće ni čuti koja je malo u zvezde. Ja ne znam kak se mala ta nima uliznula, prije bi mene hitel van iz škole. To kaj je nenek naš gori, molim te, od nje. No, mala je bistra, kaj je? Šipak je bistra. A nemoj, pa kaj ti misliš, Štefek je blesav, jeli? Štefek je zaboravio da si mu hapili 100 tinjaka. Pa kaj bomo sad o tome?
Kapućino, 8 kuna 42 lipe. Čaj, 7 kuna 45 lipa. A Neno, kaže, pivo 11 kuna i 55 lipa. Grga. Izvolite, kavica i rudinje latice. Pa dobro, grgice, pa kaj je ovo? Kaj bi bilo nove cijene? Kaj, kava, 5 kuna i 25 lipa. A pogledaj se, Estoko, da vidiš kako se tam s brojkama poigralo. Ne, to ti je zato jer je grga posle, ko drugi odmah sve to zaokruzio. Ne, bre, čovjek protiv sebe. Da, i zato dižeš cijene jednom mjesečno. A? Dobro, ali do kraja tjedna ste bez brige. Nekad bi bar bili bez brige. Ali ima tvoj stari pravo, Neno. Pa ja sam njemu obećala da ću ti prepustiti mjesto kad se vratiš. Iva, ljubavi, ja sam svojim starim tak i tak ne bi radio ni za kaj na svijetu. Gle, volim ga kod oca rođenog, ali hvala lepa, dosmi ga je doma. A meni je njega dosta u školi. Pa on mene gleda kuda sam te ubila. Ma zdrži malo, meni bi sigurno nekaj uletilo, a kaj, za prvu ruku zelbom bilo koji posao, ne? E, dragi prijatelju Neno, imam odličan posao za tebe. Lazar, Higl, Brozović, Dubac, Lehner, Antolković, Jazbinšek, Kokotović, Lešnik, Velfović. Bog svima! Bog nje, nek buš večera. Ne budem hvala, nisam gladan. Joj, pa danas je tekma, kak sam to zaboravil. Koliko je rezultat? 2-1-1. Kaj ti je to? Pa 0-0 je. 2 zaposlena, 1 jadni penzioner i 1 nezaposlen. Daj, Štep, naj se stalno nervirati. E, stari, moram ti neke reći. Ma gledaj, odi, pusti, puno si tegla, vodi se odmarat, pustim da ga. Našel sam si posao. Kaj šine? Šini tu, Neno. Dedo si čula ovdje. Bravo, bravo, Nenek. Bibi, kaj je našel posao? Mama si čula. Čestitaj. Super, pa čestitam. Hvala. Jesam ja rekao da bu sve u redu. Tata, to moramo prostaviti. Ja ti upraštam onih 100 kuna, to moramo. Pa dobro, pa kak sad najedanput ti si našel posao? A čuj, Jure otvorio nekakvi dućan s tehničkom robom i sad budem ja prodaval ove televizore, videa, kamere, kaj ja znam. Gle, to je samo privremeno dok ne nađem neke bolje. Ne, bolje je sve sam ne to. On ti je švercer, kaj ne znaš da je švercer. Da Bog ga imao pa nemao, to je moja sudbina. Ma daj, stari, gledaj utakmicu. Posel je posel. Ma šta je, stari, ne opraštam ti onih 100 kuna. A, šta kažeš, a? A šta ću reći, Pajdo, kulturno nema šta. A, jel? Ajde, ajde, hvali. Znaš šta, kupio sam nedavno tu jednu televiziju, to ti je najpovoljniji dućan u gradu, znaš? I ja sam to čuo, ja sam kupio video skoro mukte. Jel? Mhm. Slušaj, ja jesam kupio jednu, ali mislim da ću kupiti još jednu, samo da se nađe. Odlična je roba. I ja ću još jedan video i CD player, jer ovo ne možeš nigdje naći. To je najpovoljniji dućan u gradu. Sve hit do hita. Bijela ovdje, dobro. Žuta. A, evo, bravo Neno, pa ti si tehnički genije. Da vidimo dalje. Evo nas, Neno, bog. O, bog, bog. Stigli mi, a? A, stigli gazde, dobro. Ej, moj Neno. Pa kaj? Pa jučer sam ih sve pobrisala. Dobro, jel ja tebi moram govori da moraš svaki dan, a? Svaki dan. Da, ide li to Neno, a? A ide. Znaš kaj, išlo bi još bolje da upute nisu na kineskom, pogledaj. Dobro, upute na kineskom, ali su i cijene na kineskom, pa će ljudi kupovati, jel tako? Upute se čitaju jedan put, video se gleda milion. Dok se ne pokvari, da. Pa dobro, Jure, šta smo mi ovo klinca uzimali da nam robu prodaje? On će nam sve kupce otjerati. Smiri se. Šta se ti planio, šta je ovo? Pa da. Pa moralo je sve ostati u obitelji, šta ću ti sad ja objašnjavati? Dobro da radi. Bok, Jurica, čestitam. Barbarice, pa otkud ti? Pa nisam te vidio od kad si ono mi dala plesku iz prišeratona. Ti se tog još sjećaš. Kako se ne bi sjećaš? Da, to bila sam mlada, ne? Bila si mlada, to je bilo prije 3 tjedna, je li tako? Ja znači da sam još uvijek mlada. Pa jesi. Čuj, kažu meni, Jure otvorio dućan. Ja kažem, dobro, i kaj je to čudno, ne? Mogu ga i prije otvoriti s obzirom kak je snalažljiv, inteligentan, šarmantan, pa, zgodan. On zgodan, a šta sam da ja? Ma daj, ti si niš. Ali ti šuti. Stari, znaš kakvu sreću imaš? Znaš kaj imam u autu, a? Muža. Daj, šuti. Najnoviju dizajnersku modnu liniju za ovu sezonu. Jako povoljno sam nabavila, sad to trebam prodati. A ovaj tvoj dućan je idealan. Ma jesi ti luda, kakve modne gluposti. Mi prodajemo tehničku robu. Pa da, ovo je dućan s tehničkom robom. Gle, Barbara, oni imaju pravo, mislim, ovo tu se tehnička roba prodaje, a mislim, pa nemamo registraciju za... Ja sam mislila da si ti vlasnik.
Pa jesam, mislim, ja sam vlasnik. Pa daj onda samo pogledaj, molim te, kako je to vrhunska roba. A? Da, da, ajmo vidi da, tu da. Robu, đava izvio i robu i... Pa da. Evo vidi. Aha. A, dobro. Ovo! Ovo ja ne bi stavio nasa da sam oni transvestit. Ma daj, šuti seljačino. Evo ga, mogli bi mi večeras na jednu poslovnu večericu, ma, a? Kakva večera, pa je da imamo mi pametnijeg posla, pusti večeru. Daj ti šuti, ko te pita. Barbara, ja ću restoran izabrat, može? Pokupi me u 8. U 7 sam ja već kod tebe. Okej. Okay. Ajde, polako. Pazi, ovdje ti je gust promet, naš. Voli na semafor. Bog. Bog, bog. Bajdo, ne sviđa mi se to nimalo. Šta se tebi ima sviđat? Pa ne može mi se ništa dogoditi što ja sam ne bi tio. Ma ne to, nego to što mi govori da sam seljacin. Ma gledaj, ne razumiš ti žensku psihologiju. Kad tebi ženska kaže crno, ona misli bilo. Razumiš? Kad kaže neću, to ti je u stvari prikriveno oču. Razumiš? Ono kad je ona mene ošamerila isprije Sheratona. To je znak da se ja njoj sviđam, razumiš? Ma nemoj zajebavati. Onda znači kad mi je rekla da sam niko i ništa, znači da sam neko i nešto. Pa dobro, na neki način je tako. Onda dobro, pa ajde. Evo ovoga, ajde. Opet, sad će pasti. Jesi ti ovdje kupio televiziju? Jeba, to ti je najpovoljniji dućan u Zagrebu. Evo, ja sam kupio video mukte. Je, znaš šta, odlična roba, prva klasa. Ja sam kupio jednu, ali ću kupiti još jednu. I ja ću još jedan video i CD player, jer se ovo ne može nigdje naći. Bog svima. Bog, Neno. Bog, Nenek. Sine, ti s posla? Da. Pa to je nevjerno. Pa to ne mogu. Pa dobro, Neno, sine, buš našel neki drugi posel. Nemoj se živcirat. Pa kakvo je to pitanje? Pa ti ga pitaj. Ma, kaj vama, kaj budete se sad svađali? A odi, pite ga. Dobro, Neno, sine, buš ispričal kak ti je bilo na poslu, ili bom ja moral žderat opet te tablete. A to? Ma priča, ajde, vidiš kakav sam. Ajde. A na poslu je bilo... Da, priča. A dobro. Reci, ajde. Kad je šef zaljubljen, onda i plaća unaprijed, pogledaj ovo! Koliko love, kaj sad je dobro? To nije normalno, ljudi moji, to nije normalno da je plaćao unaprijed, to nije dobro. To kada je dobro. Ja bih trebalo kasniti. Sine, sine. Joj, daj, prva plaća. Prva plaća, nije puno, ali si je pošteno potrošio. Čovjeka veseli. Pa izvoli, potroši, ja. Potroši, sine. Ne, to je vaš dio. Ko? Ja sam svoje bez brige već spremio. Pa kaj još? Pa sam pol plaća. Pa pol plaća, da. A koliko ima? Ma nije važno, tata, nije. Evo, biba, ja mu uzeli samo po 100 kuna. Sine, dedi, ne damo, on je već uzeli 100 kuna. A, pardon, ono mi je od sineka, a ovo od unuka. Evo, da, sine, idi, izvedi Ivu na večeru. Pa kaj, zabavite se. A sad je neću žužiti. Ovo je najsretniji dan u mom životu. Ovo je najtužniji dan u mom životu. Čekaj da vidim ovu, vjerim te lipo, ovo je morala ova, velika za te, baba, te. Ajoj, ja vide rove, hoće li mi ova lipo stajat, gdje pogledaj. Aj, niti loša, daj da radi ti za ramen. Pa čega, ja sam je smirila što... Ajde, ovo je prevelika za te, baba, vidi, meni puno lipše stoji. E, tati, odlična, aj probaj, vidi kako sam ja lipa. Je dobra si ti. Ovo nije moja mater, ovo je afrička papika. Nemoj tako. Antiša, pa vidi, baš su lipe boje. Vidi, a žene ti to vole obući, da ih onako boja malo podigne. Ajde, Milka, nećeš ti od sebe praviti cirkus. Koji slušaj, cirkus? Jure, da se ovo lipo skupi i odije skućeš, uvijek. Pa dobro, čeče, šta je tebi, šta se ljutiš? Ma nek tvoja žena nosi ako je budeš ikad ima. Pa ne moga bi se ti iznenadit, znaš. A mene bi samo iznenadilo kad bi ti našla pošten posao. A šta, pa misli da ovo nije pošten posao? Barbara je jeftino kupila u dizajnera, mi ćemo skupo prodati. A tako cijela država funkcionira. Ne diraj mi državu. A ko ti dira državu? Kaže samo da je to pošten posao. Jel sigurno pošteno? A pošteno? A kako lip modeli, evo ti Jure na nozder to. Kad ne da, onda ne da. Tek se uriči. Pover mine Bog i ja, veliko zlo, Mikarim, veliko zlo. Ja sam uništen, ja sam gotov, ja sam mrtav čovjek,
Ja više ne živim, mene više nema. Nema ni mene, dogovorili sam se s Ivom. Drž se, Flavio, Bog! Ajde, Bog! Bog. A recite, sused, kaj se dogodilo? Pa mene su pokrali. Dajte, najte, Flavio, pa ko bi vas pokrali? Završio sam novu pošiljku, nove, ekskluzivne ženske kolekcije. Sve sam odnio u auto, vratio sam se gore za ključa stanka, sam se vratio dole, ispraznili su auto. Ja sam uništen. Ma kaj bi bili, sused, uništeni? Vi ste samo pokradeni. Osim toga, vi ste Schneider. Možete sve sasjeti na novo. Ma dobro, kaj to govoriš, Stepa? Gospod Flavio je majstor. Flavio je umjetnik. Tak. Umjetnik. Flavio može osmisliti i napraviti haljinu koju će svaka žena izgledati neodoljivo. Ja od ničega mogu napraviti čudo. To vam je Flavio. Gospođo Bibako, vam ja napravim haljinu. Sutra možete ostaviti muža i birati bilo kojeg muškarca. Jo, to je stvarno. Ok, prišajte mi rastoče. Budem svi skupa s haljinama i deljvan. Ajte, to sam rekao samo teoretski. Dajte, molim vas, imam ja veće brige nego vama razarati brak. Dobro, ja se ispričavam, sused Flavio. Ja nisam znao da ste vi tak veliki umjetnik i da ste to stručno tak veli. Pa ja to više ne mogu ponoviti. Bio sam u kreativnom zanosu, a sad sam nikakav. Pa dobro, kad se to dogodilo jutros? Prije tri dana. Jer oforate mi. Ma to vi ne možete zamisliti. To vam isto kao kad vam djecu kidnapiraju, da. Bio sam tako tužan da sam ležao u krevetu, a suze su samo tekle. Dobro, jeste bili na policiji? Jesam. Ali da mi uhvatit kradljivce, sam bi im presudio. E, Neno, Bog. Evo, Bog. Ide li posao, a? Jure, ide super. Ozbiljno? Da. Prodao sam najjeftiniji televizor i najmanji paket videokazeta. Da ti mene zajebao sam ti ja dam, znaš. Da se malo trsiti, posla bi bilo više. Dobro, bit će posla, ali dok posao ne krene, ovo će nas izvući. Je li bila Barbara? A, nije. Ček, ovo baš nije legalno, ke ne? A gledaj, to je Barbara namazila. Pa zato i velim, da. Mi ćemo to staviti u skladište i polako početi prodavati. Ma da, pa zake ne. Pa ovo je do sada više bila mjenjačnica nego dućan tehničkom robom. Pa zake ne bi bio i butik. Sam meni jasno, zašto vas dvojica niste otvorili i banku? Jer zgleda da vam samo ona još fali da sve kompletirate, kužite? Ne, bi mi, ali ne da država, razumiješ? Osnuješ banku pa propaneš i dok to dođe do suda ti si negdje s tropskim ljepoticama ili pola para daš da se izvučeš, a pola ti ostane. To je bilo nekad davno, ali sad toga nema. Je, sad smo u blagostanju, ima zraka, klikoša, ima i vode ako pada kiša. Gledajte, ja vam odjeću neću prodavati. Pa gledaj, sve je legalno, brate dragi, ovako će biti. Mušterija dođe, roba će biti složena tamo u skladište, svaki komad odjeće će imati cijenu. Mušterija dođe, kupi, ode, ti za svaki prodani komad dobiješ 20 kuna. Jel važi? Nema šanse, sami si to lifrete. Ma Jura, od njega nikakve koriste. Dobro, pa mogu ja i otići, pa nema problema, gledaj, to je najlakše. Ma daj, čekaj, molim te, daj, ostani, molim te, dok nam posa ne krene. Nećeš zažaliti, evo, ja ti se kune da ti neće biti žao. Dobro, ajde, bumo vidli. Nego, baba Stana zna za ovo. Vidi ga kako je bezobrazan. Šta je tebi? Pa šta si nervozan? Smiri se. Kako ne bi baba Stane znala? Pa ona je vlasnik dućana. Da. Hajde, odnesi ove torbe, gori složi. Jozo, ajmo, posa čeka. Radi. Radim. Previše ti njemu popuštaš, pa ajde, bacio bi ja to vanka. Treba na neko ko izgleda pošteno, razumiješ? Ne možemo ga baciti vanka. Dobar dan, mogu nekako pomoći? Eto, samo gledam šta sve tu imate. Evo, sve vam je izloženo na policama, pa izvolite. Vi ste ovdje novi? Da, otvorili smo tek nedavno, prije par dana. Tražite nešto određeno ili... Je. Određeno. A, televizor, recimo, video, DVD player, nešto tako, što od toga? Ne. Tražim onu robu. Robu? Aha, robu. A kakvu robu? A, mislite možda neku određenu marku, jel? Je. Ima marku od ozada, ja samo poznate marke kupujem. Kod nas su vam sve marke original, uredno dobijete garanciju, sve papire, tako ne. Da nema radi ništa brinuti. Ne, ma tražim robu koju mogu probat, razumiješ? A, tako mislite. To mislim. Ma nema problema nikakvih. Lako ja uštekam bilo koji od ovih aparata, pa dobro, vi malo pogledajte, dobro, vidite kako dobro, rade. Dobro. Kad ne daš, rođo, ne daš. Ne znam, možda bi bilo najbolje da se vratite kad su gazde ovdje, ne? Možda bi vam oni nekako mogli pomoći, stvarno. Vidit ćemo se mi opet. Biće nam zadovoljstvo, samo vi navratite.
Glic mi, glic mi! Kaj, Grga, bježiš s cirkusom. S kojeg cirkusa? Kaj tu tebi smesno, ha? Ovo je original s potpisom. Čim potpisom? Flavijevim, pazi, dizajnirali je ovo samo za mene. Pogledaj ovaj grna lezima, pogledaj ovajku kak me siri u struku. Ne, Greci, je li bilo skupo? Pa svi, kaj se love tice besplatno, ne, ali kaj se tice tuge i klope, to bolje me nemoj pitati. Koliko? Koliko, 3 mjeseca, sve wow. Besplatno, da. Tu sam možda sam popustila, ali nije mi dao, naslu. Znate da su mu pokrali cijelu kolekciju. Flavio. Nema me zezat. Tako da je sad ovo unikat, kaj ne vjer? Pije se u novinama, pogledaj tu. Nemoj me zezat. Zoki, bude s kavicu. Ali znaš ti, Nena, da se ja brinem za Juru? On ušao dil s nekom Barbarom, zaljubio se, kaže da će se ženit. Ništa mu se ne da reći. Opet me ne slušaš. Slušam te, ljubavi, slušam te, ali znaš kaj, bojim se da ovo u novinama ima nekakve veze s tim kaj pričaš, gle. Dobro, kaj piši? I? Ništa više nekaj je Flavio rekar, kaj sad s tim? Pa rekao sam ti kaj s tim. Ma rekar si me, ali ja to ništa ne verujem. Pa kolega, pa ti uvijek sam govoriš da je Jura lopo, je li tako, mama? Pa to istina, što je, to uvijek govoriš. No, eto. Sumnjivo je to, sumnjivo. Ma no, ništa nije, sumnjivo, tata, nemoj primjer veliku plaću, tak lopovi ne delaj. Pa je, to ne, nekaj oče i oče. A u tom gdje mu leži zec, a? Kaj ja jedan put u životu ne mrem biti sretan, prosim fino recite. Štef, ti si kreten, ne mreš ni jedan put u životu biti sretan. A kaj bi bio sretan da ja završim u zatvoru? Pa dobro, kaj ti govoriš? Ti više u taj dućan ne bušiš. Pa čekajte, polako smirite se, stavite loptu na zemlju. Razmotrimo novo nastalu situaciju iz svih uglov, ne? Pogledajmo činjenice, a onda reagirajmo. Išmo Štefeka kak pametno jo, govori. Da je. Prvo, novce si primila, ak ne bušiš delati, moraš novce vratiti. Drugo? Kaj drugo? Pa nema drugo, kad ti ovo nije dosta. Polako, Štefa, obakne neke. Sine, pa ti znaš da tebi tata neće ništa loše. Ma, sine, zna. Pa ja znam da se ti kopaš rukama i nogama kak neće statikom bela duška. Aj, to znaš. Ali ti si tam samo prodavač, nemaš veze sa nama. A da? Otkud mi znamo da to nije Flavija baba? Odi ti lepo tam, dela još 3 dana. Ak bude neka tebi sumnjivo, onda bomo mi reagirali. Može? Dakle, ovo su te pokretne kontrole, evo ga. Možete birati između tunera, to je radio, ili CD playera. CD player se ovako otvara. Gori, gori, ajde! Evo to je. Brzo, uzimaj sve, dobre, gori, gori! Dakle, iza auta! Kaj su to, kradljivci? Ne, to su gazde. Ako vam mogu još nekako pomoći da vam objasnim, to je dakle 2x120 W, nazivne snage 2x80 W. Budu se ja vrnu. Aha, samo dajte. A pobegli su. Ko je pobjegli? A mušteri. Jesi ti to meni opet lukal, a? Ajde, ko prizna, pola mu se prašta. Pa izgleda da nisam baš previše, mislim, lukav, ne. Ali ipak malo zajebao. Ma ne, nije. Ajde, ajde, da nije. Ma nisam ja od juče, pa rođoma zna policija svoj posao. Sprdalo se s nama u komunizmu, pa nastavilo i sad, jel tako? Tako je. Tako. Nije tako! Nije. Dosta je bilo! Da ga vidim ko će se u nezavisnoj državi Hrvatskoj zajbala s policijom. Čekaj tu. Ne miči dok ne škicna nisa. Rođo! Šta je ovo, a? Antene, jeli? A diš ti? Upravo sam dao otkaz, idem doma. Ma, te nije valjda zbog mene. Ma ne, zbog stresa na poslu, kužite. E, dobro. Vratit ću se ja opet. Ne, ptice, tam više ne vraćaš. Ne, sad je situacija posve jasna. Ne, ti više tam nemaš kaj tražiti. Ne, dobro, rekaš Štef, da je ta Jura lopa. Dobro, ruku na srce, Jura je kriv samo zato kad se zaljubil u tu žmuklericu. Pazi, on je čak počeli pričati da bi se oženili s njom. Ljudi, ja sam najnesretniji čovjek na svijetu. Ja sam najsretniji čovjek na svijetu. Pa dobro, kad ti meni moraš stalno kontre lupat. Našli su mi djecu. Pa koliko toga još ima? Još 5 torbi na kacu. Ma daj
ne seri, nego požuri! Pa da se nije već oženio. Pusti čača, još je gore. A mogu ona se barem upoznat s tom mladom. Policija jebo! Gdje su? Ant! Antiša! Bima! Šte? Tabletu. Zakaj sad? Za kasnije. Daj, pričaj, Flavio, kaj je bilo? Priča je kratka i slatka. Imam jednu vezu policiji koja mi je javila da su na tragu moje kolekcije. Danas idu hapsiti, kradljivce, pa će me zvati na prepoznavanje robe. Ali najzanimljivije je to, zamislite, ne bi te nikad pogodili. Kaj to što je? Pa cijela operacija išla je preko neke firme od neke babe. Čini mi se da se zove Stana, tako nekako mi sam mi zaboravio. Pa zamislite, ima baba, ima preko 70 let i još se time bavi. Da, ali ovo je zadnje. Danas idu po nju. Vidi ti Stan. Sad će Stana nastradat ni kriva ni dužna, jer su ovi fakini otvorili firmu na njeno ime. Sam ti rekao da je Jura lopov. Dobro si rekao. Čavi, poznajte gospodin. Oni Flavio, sve ću ti usput objasniti, moramo se nekaj dogovoriti. Nenek, ti ne reš nikam. Nenek, niko, ostani tu. Nenek, ovo govorim samo jedan put. Neno, decidirano ti velim, ostani doma. Policija, di ćemo sad? A di ćemo? U kući su nas ulovili. Vas su ulovili. Ovo niti moja kuća, niti moja roba. Barbarice. Ma daj, pusti me, budalo, nesposobna. Nikad se roba u kući ne drži. Barbarice. Antiša, ovoj, ima 100 godina da se nisam... Ima 50, a ti još u policiji. Ono, prije se i potkopava iznutra. Sad radim sa srcem. A ti još gradiš po njemačkoj. Ma, djala, ne mora se više, istrošila se. Ne mogu više, je gotovo. Doviđenja. Doviđenja. Lipo ti je mala narast. Ma nije mala, mora biti nevista, znaš Juru, Jure. A koji ti dobro resni rodija? Aj, djavla, dobro moj, Antiša, djavla. Vidi ovu torbu. Evo vidi. A šta su mi rodija? Ukradeno, eto šta. E sad, ajde što je ukradeno. Nego se još i prodaje, preko firme tvoje matine. Ajme, otkad baba ima firmu? Mama, i koliko ti imaš firmu? Ma pitao me Jure da potpišem, pa ja potpisala. E, Jure, ubiću te ako nisam dosta saču. Ma što ste svi navalili na Juru, niste ga ni pitali, je li istina. More biti on svu tu robu pošteno platio. Jure, a more biti da nije. Pa isto rodija se da vidi, možda i nije ukradeno. Vidi, Antiša, pogledaj. Na svakoj etiketa od kreatora. I na svakoj od isto. Pa ti znaš da se to more ono naš... More, znao da more, vidi, zato ćemo izvat čovjeka da pripozna robu. Dobro. Pa ako je pripozna... Na moj mater gledat ću. Antišo, koga ću gledat kad sam policajac? Pa daj... Gledajte mene! Dobro, otkud vi tu? To je kreator. Čuo sam da je danas hapšenje, pa sam došao po svoju robu. O, cure, informacije, rođo, cure. Cure. Na sve strane, a? Na sve strane. Dobra, kad ste već tu, pogledajte je li ovo vaše. Da. Reće sigurno. Možda neće. A ili bi ti rekao? Ma ne bi. Ma da ne bi. Ne bi, a bil ti? Pa da što bi nego rekao? E pa onda bi ja rekao. Pa reće sigurno. Muči. Moja je. Eto, Antiša, ja nekoga moram privesti. Zašto? Kako, zašto? Je li ovo tvoja roba? Je. Je li ukradena? Nije. Kako nije? Ma kako nije? Šuti, slušaj. Pa ovo je prošlogodišnja kolekcija, meni su ukrali ovo godišnje. A dobro, Mačo, majko mu poljubim, šta te krpe rade u ovom stanu? Pa poklonio sam i prijatelju Juri. Pa eto vidiš, tako ti je. Tako, pa onda ja nek ispadnem blesom. Dobro, šta će Juri puna torba ženskih haljina? Bože moje, sam te rekao da se žene i vidio sam mi malo prije nevisto. Dobro, na nek nevista dođe u postaju, potvrdi da se žene, pa ćemo razgovarati. Ovo je mi svjerovnja, 3 dana obilazi postaju i plače za tim krpama. Sad ih je kao poklanja, pa nikome ja ne vjerujem ništa. Čača, ja ti jednu stvar moram priznati. Ma žalbaš mi, crno, priznaš, šta to nas obuka si? Čača, ja ti se više volim obuću ženske haljine nego da mi daš bilo šta na svitu. A neugodno mi je ići u dućan, pa mi je moj prijatelj Flatio da nekoliko kreacija. Nekoliko kreacija, pa da ti je punu torbu. E, saš mi reći da svaki dan moraš obući novu haljinu, a? Pa ne moram. Da. Nego! Dobar dan. Ej, Juraj. Gori ste od lopova. Ja ne znam da je što dogovoreno. Nek ja samo čujem da ti je sin u nešto umišan, a i ovi mali. Neće mi se izvući. Ne. Ajmo vas, ajmo.
Bravo, Flavio! Bravo, Flavio! E, jesmo i daj peticu! Flavio, majstre, hvala ti! Ko brat u rođenom? Ne, si mi mogao bar ime naučiti kad već prodeš moju robu. Flavio, Flavio! Dobro, prijatelju, zlatim slovima ću ti ime u pamćenju urezati. A što se tiče robe, sva je na okupu, zdrava i čita. Ovo nije moja roba. A, kako da, nije, pa čija je? Pa tvoja. Koliko znam, otkupio si cijelu kolekciju. Eto ti sad pa je nosio. Dođi malo, Jozi, da te vidite. Morao sam Juri pomoć, nisam sam nikad užen s kobuku. Ali, super ti, Jozi, stoji, malo te u struku otvara. Nemojte me zajebavati, Ive. Jel moraš nekako zaboraviti da si me vidjela ovaj? E, Flavio, znaš kaj, pravi si friend. Ali znaš šta, malo si me prepao na početku, pa nisam tako dogovorili. Si vidio koji je Flavio igrač? Joj, vrhunski, molto mene. Oprosti, baba, molim te, oprosti. Jure, znači li ovo da sam ja još uvijek vlasnik firme? Pa baba, ne možemo sad firmu zatvarati, moramo zaraditi novce da platimo Flavije. Pa nismo poludili da je zatvorimo. Tako je, baba. Tako. Samo, ako sam ja još uvijek vlasnik, bit će tu malih promjena. Pa jesi, baba, ti si vlasnik. Kakvi promjena? U gotovini 30% popusta. A sve zadnje čudo tehnike, sve hit, pogledajte. Je, ako hoćete, vidite, bilo di po gradu da su barem 50% skupi. Je, da, to je sve provjereno. Bog, dečki! Ja, kad tu sve meni... Pravio, ipak je to mačice prekratko. Ma kaj prekratko, še ne moraju pokazati ono što im je Bog dao. Pa dobro, Jozo, kaj je ovo, ha? Pogledaj ovo. Do jučer samo brisu. Pa dobro, ti ja moram govoriti da treba svaki dan, ha? Kak' ide posao? Pa dobro, čuj, danas smo prodali 5-6 komada i ako ovako nastavimo do kraja mjeseca, ja ću Flaviju vratiti dug. Super, odlično. Joj, da, skoro sam zaboravio. Dečki, moram vam reći, nažalost, morao sam si dati povišicu. Ma nemoj zajebavati! Kakvu povišicu? Pa izgleda da ću vam morat produžiti još jedan mjesec. Bog! Ej, Zeno! Flavija, ako mi biba prevari zbog tvoje haljine, ja se ne bom lebilo učuzio otići zbog ubojstva s predumišljajem. Kužiš ti to? Kužim. Dobro. Izgleda ti postavi mene neće. Pogledajte, oni kod da beže. Ma ne bježe oni od tebe. Čuvam ja tebi jedan u školi. A, ma da, pa da svoja jedina ljubav u ovom poslu ne dolazi u ovom. Ali ti ćeš ljubavi prije ili kasnije morat naći posao. Dobro, to mi je jasno. Mislim, ako jednog dana budeš htio se, kaj? Recimo... Ako se budem htio, kaj? Pa ženi? Pa da. A, to. Ej, pa to. I kaj ti misliš da mi jednog bih htjela... 100%. 100%.